prijatelji, svoje roditelje. Ko med pravi, gde se žito melje? Da li vam je neko do sad rekao, gde hleb raste, gde izvire mleko? I leptiri i zrikati, i vrati su ne pričati, i djaci su ne pričati, i seljaci ne pričati. Sve što vidiš i voda i trava, sve je ovo selo ne pričava. Bele kuće i beli oblaci, sve su ovo pravi nepričavci. I trešnje i nežne travke, i pčele su nepričavke, i čavke su nepričavke, i seljanke nepričavke. Nepričava nije selo glavno, ali je lepo prosto nepričavno. Tu se ljudi zdravo mnogo zdrave i pričaju priče iz nepričave. O, dobar dan, učiteljice. Da vas pitam nešto. Pitaj, čerko, pitaj. Sećate li se vi osnovne škole? Koje? Osnovne škole. O, pa sećam se, kako da se ne sećam. A vaša učiteljica? A, sećam se, kako i učiteljica i drugarica se sećam. I čega se još sećate iz tih školskih dana? Pa sećam se, svašta se sećam. Znam jedan put ako učiteljica pitala šta bi ko teo da bude kad poraste, a ja, i onda su svi rekli šta bi hteli, kad došao red na mene, ja onako, ko iz topa rekao, ja bi da budem učiteljica. Onda se tu nasmejala, rekla, ohoho, znači, moja koleginica. I tako, ja sam bila radosna i srećna zbog te moje umišljene budućnosti, ali učiteljica nisam postala. Ali sam zato mnogo volela moju učiteljicu. Ona je bila jedna mnogo dobra, plemenita i lepa žena. Zvala se Milica Anđelopolić. I zbog toga? I zbog toga. Od kolevke pa do groba, najlepše đačko doba. Jel, more? Ja sam vam pričala kako se legu pilići? Nisam. A sad ću. Kokoška s proleća nosi svaki dan jaj. Domaćica ih stavlja na stranu. U jednom momentu se kokoška raskvoca, tela bi da izlegne piliće. Domaćica onda stavi u gnjezdaru 21 ili 22 jaja, negde u seno, slamu, u štalu. Kokoška leži na jajima tačno 3 nedelje. Tačno 21. dana izlegu se pilići. Male, tople, žive loptice, pune papirja i samo pijuč. Piju, pi, piju, pi. A majka kvočka odmah ih povede u život, kroz dvorište, u baštu, u voće. Pilići odmah hodaju, kljucaju, piju vodu, a uveče se svi skupe pod majčino toplo krilo. Piju, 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 piju. Doboš. To nije ni gudački, ni duvački instrument. Po njemu mora se udara da bi se čuo zvuk doboša. Obično se udara sa drvenim štapićima, u stvari palice. Evo, to ovako izgleda. On je napravljen od metalnog rama i sa gornje i donje strane presvučen kožom. U vreme kada nije bilo kod nas štampe, nije bilo radija i televizija, dobošari koji su bili određeni za to došli bi na trg i udaranjem u doboš sazivali građane. Potom vadio papir iz džepa i čitao razne oglase, naredbe, državna naređenja o mobilizaciji i vakcinaciji građana. Danas ga najčešće možete čuti u rock sastavima, a ima ga i u drugim orkestrima. Nekada su deca imali mali limen doboš kao igračka.
Međutim, danas oni igraju satelitima i pasionskim brodovima. Može ponekad da se okači rame i da se lupa u ritmu dobaš, u ritmu marša. Evo ovako to izgleda. Zdravo, učiteljice. A smo se zdravili ovaj jutros. Odakle ti? Pa eto, imao i ja neko predavanje. O čardaku. A posle bila i pesma. Nisi valjda ti pobogu pevao? Ja ni, a što? Što ja ne bi pevao? Šta meni fali? Hoću da kažem, za pevanje nije važan glas, nego mora da imaš i ovo ovde. Izvini, molim te, ne boj se, sama mi ruka ode na desno. Molim te, izvini. Nego ja sam došao da te pitam nešto. Ajde, kaži. Da li bih ja mogao ovde da opričam jednu zagonetku za ovu decu? Možeš i dve. Evo ovako, prva kaže, krpa na krpu, tipa na tipu, niti koncem šiveno, niti iglom bodeno. Šta je to? A druga? Gledaj sada. Kaže, na jednoj glavi četiri oka. Dva u pećini stoje, dva na konju jaše. Šta je to? Čega bre? Da nađemo zajednički jezik. Hoću da kažem, ova deca jesu mala, ali nisu za pocenjivanje. Jesi, neka. Svaka ti čast. Da te čovjek na ranu privije, zacelila bi. Kaže, krpa na krpu, tipa na tipu, ni iglom bodeno, ni koncem šiveno. Ja znam. Pa ko to ne zna? Ja znam da odgonetnem ovu zagonetku. Tipa na tipi, krpa na krpi, ni iglom bodeno, ni koncem šiveno. To je kupus. Ušteljci! Dođi da se zdravim. Kaki si to čovek, vazdan gledaš ko prolazi putem. E pa da nisam ovde, ne bih tebe video. Šta to nosiš, jaja? Pa vidiš, nisu valjda krompiri. Nego sad sam se setio, jer sam ti ja pričao za jednog popa iz Radakovca. Sedi ja ti pričam, mnogo smešna priča. Ali ukratko, ukratko. Ne boj se, ništa, sedi. Sedi. Kaži. Pazi ono. Moje žene i sestrić, pomagao tom popu iz Radakovca da sveti vodicu za Vaskrs, znaš? Ej, pazi na čemu si da ja časkom objasnim šta je to sestrić. Ne volim da me prekideš, ali ajde. Sestrić, to je sin tvoje sestre ili moje sestre. Ma to je moje žene sestrić. Čekaj, nema da me prekideš. To je tvoje žene sestrić. Tvoja žena ima sestru, pa sestrino dete, ja. To je tvoje ženi sestrić. Ja. Čekaj, žena da se razumemo, on jeste sestrić, ali kaki dete? Ama sestrić može da bude i dete i momak. Pazi ovamo, moj sestrić, hoću da kažem sestrić moje žene, niti je dete, niti momak, nego mator čovek koji ima volke brkove, razumeš, i troje deca. Eto, sad sam zaboravio gde sam stao, izvini, molim te. Molim te, donesi mi slatku i vodu, da se setim gde si stao. Ja znam da odgonetnem jednu zagonetku. Jedna glava, četiri oka, dva u pećini stoje, a dva na konju jašu. To su naočare. Setila sam se, stao si kod popa i ženinog sestrića. Znam, more, znam. Izvoli. Svetio pop vodicu po selima, a seljaci ne plaćaju, nego daju jaja. Nakupila se tako čitava korpa jaja, ma kaki tri put veće od ove. Od ove moje? Jes, daj vam. E sad, treba da se vraćaju kući, kad su stigli do potoka, a ovaj. Od znači, žene sestrić? Ne, pop. Skrene s puta radi neke svoje potrebe. Ovaj ga čeka na obali. I gleda ona jaja, pa kaže, mislim u sebi, kaže, strpat ću ja nekoliko jaja sebi u nedra, neće pop ni primetiti. Tako i uradi. I nije primetio? Ne primetio, u tome je stvar. Kad se vratio, gleda sad kako da kaže ovome, znaš to. Od žene sestrića? Jes, moje žene sestrića. Kako da mu kaže da je ukrao, sramota ga. Misli pop, misli, pa kaže, ajde da se nas dvojica porvemo.
Ovaj kaže, neću, popi, ti si mnogo jak. Jak si ti, kaže pop, vataj se u kosti. Evo, to je ovako bilo, vidi. Ovdje su jaja, je li tako? E sad, ko će da bude pop? Ti nećeš, ne možeš da budeš pop. Pop hoće da se rve, ali koji beše? Sestrić, moje žene se ne da, izmiče, razumeš ti mene? Evo da, pop, predstavljamo ovako, ovo ti je, ovo je pop. Evo ga, vidi ga. A ja sam, mislim, sestrić moje žene, to sam ja. Vidi, pop se hvata u koštac, razumeš? Onda, sestrić moje žene, njega, hoće opet izmakne, ali ne može. A pop steže, ja, pop sunce, ti Bože, razumeš, od dušu da mi izvadi. Pa onda, pop, ne, uf. Pa kuku šta uradi? Kad ja ću, izigravam Tomislava. Kakav sad Tomislav? Sestrić moje žene. Otkad ljudska sorta traje, veli stara mudra kvočka, pronaći je bilo jaje, još važnije i od točka. Jaja su zdravlje, jaja su moć, jedite jaja i dan i noć. Jaja su predivna hrana, jaja se ne beru s grana, za jaja ukusna mala, kokoški veliko hvala. Jaja su zdravlje, jaja su moć, jedite jaja i dan i noć. Jaja su zdravlje, jaja su moć, jedite jaja i dan i noć. Baš li dana bez jajeta, veli stara mudro sveta, vi poštujte al duboko, il rovito il na oko. Jaja su zdravlje, jaja su moć, jedite jaja i dan i noć. Jaja su zdravlje, jaja su moć, jedite jaja i dan i noć. Jaja su zdravlje, jaja su moć, jedite jaja i dan i noć. Jaja su zdravlje, jaja su moć, jedite jaja. Kokoška snese jaje negde u gnjezdari, gde ima sena ili slame. Jaje služi za razmnožavanje. Iz jajeta se izlegne pile, od pileta postane kokoška, kokoška opet snese jaje, pa se opet izlegu pilići i tako iz godine u godinu, kroz vekove, kroz mnogo stotina hiljada godina. Ali jaje je i najbolja hrana za kuvanje i prženje, za kajgane, za omlete, za sufle, za čorbice, za pohovanje mesa, za rolate, za palačinke, za torte, za krofne. Jaje, to je početak života za sva živa bića. Iz njega nastaju životinje, ribe, ljudi. Kad s proleća počnu da oru njivu, seljaci o prvu brazdu razbiju jaje, da kukuruz dobro rodi, da dobro oberu pšenicu, za stoku, svinje, pilež, a i sebe. Dobro sad, šta je bilo? Bilo je, vratiti se ne može, jel tako? Šta tu ima? Ova košulja će da se osuši od jaja jednog dana. Jel ima reč? Čovjek živi 100 godina, a umre kao budala. Nego nisam to htio da kažem. Jesam ja tebi pokazivo ovo? Siguram da nisam. Ovo ti je velika srpska narodna lira sa 2000 pesama. Znam da mi nećeš verovati, ima 1300 strana. Od da kažem, ovo, ovakvu knjigu nema ni naša učiteljica. Mogu da se kladim u život. Tu ima raznih pesama, za razne prilike, mislim, ima ove vojničke, pa ima rodoljubne pesme, pa onda svatovske, pa pobožne, pa domoljubne, pa o prirodi i njenim divotama i o njenim strahotama, pa onda o ljubavi, pesama o vinu i tako dalje, dodolske, koledarske. Nego, sad sam teo da kažem, jes, ovo. Ima jedna pesma koju sam
zapamtio od detinjstva, pa hoću da vam je pročitam. Jova ružu kroz sviralu viče, Jova svira pa ružu doziva. Ajde ružo da čuvamo ovce, ja ću ovce, a ti ćeš jagance. A na tomu ruža kao odgovara. Ne smem Jovo, karaće me majka, ako kara izbiti te neće, Jova kaže. Ako bije, oterate neće. Ako tera, begaj meni ružo. Kod mene su dvori otvoreni u ponoći kao usred dana. Sevdi diko, ubilo te moje sevdisanje, sevdisanje, a i uzdisanje. Danas nema više takih knjiga. Zato ja pazim i čuvam ko oči u glavi. Da se razumemo, dobro su i ove vaše pesme danas, ove, samo mislim, jake su. Mnogo su jake. Hoću da kažem, daleko se čuju. Jova ružu. Opet jaj. Ponovo ga pokazujem da vam postavim jedno pitanje. Šta je starije, kokoška ili jaj? Ako je kokoška, kako si izlegla? Ako je jaj, koga je sneo? Hajde, mućnite malo glavicama. Znam da ste pametni. Nije vam da glava muća. A sada da vidimo gde šta u nepričavi stoji. Brašno držimo u sanducima u magazi. U sanduke ne mogu da uđu miševi. Kacu sa kupusom u podrumu. U nepričavi seljaci drže mast u loncu, lonac u magazi na hladnom. Pekmez držimo u ćupu, takođe u magazi. Slatku u tegli na šifonjeru, u hladnoj sobi. Znam tačno gde. Šećer u kutiji, u kuhinji i u ormaru. Zitin držimo u flaši, isto u kuhinskom ormanu. Rakiju držimo u burencetu. A mog malecnog brata trenutno držimo u kolevci. On je još neznatan, hoću da kažem, ništa ne zna. A i gde bi kad stalno spava? Muzika.
Jel misliš ja? Pa nego ko, nije valjda moj deda, ajde ulazi unutra. Nemam kade, moram odući vam da nabavim neke stvari. Ama dođi nešto da vidiš. Dolazi. Ajde, dobro de. Ajde, ulazi. Eto, ja okasnio malo, skočio sam do dućana, zbog koncentrata perfektuirao sam čovjek i to. Polako, more. Jesmo se mi zdravili danas? Jesmo, ali može još jedan put, nema veze. Zdravo. Nova košulja. Pa nova, da bome, neće onda da čekam vaša da se presvuče. A ti nešto mesiš, a? Čik, pogodi šta je. Vidim da će nešto da se peče, ne znam šta je. Pogača. Pogača, ili za večeru? Za večeru. A znaš kakva je? Nemam pojma, kakva je. Sa jajima. Jer nemoj, učiteljica, da me ljutiš. Jer mene kad neko izaziva, ja sam ka i guja isti, to da znaš. Mogu da sednem? Možeš. Hvala. Sad ćemo da spremimo večer. Ajde, kad si tako agilna, šta spremiš za večer? E, sad ćeš da vidiš. Kajganu od 5-6 jaja. Na mladom luku. Dušu će da mi izvadi zbog onog popajrovanja. Nešto slabo gori vatra, valjda su sirova drva. Nisu sirova drva, učiteljice, nego ne valja odžak. Jel? Jeste. Treba da doteraš 2-3 bureta vode, znaš, da naliješ od ozgo da otkisne. Odžak da otkisne? Jes. E onda, posle to ispereš, oplakneš čistom vodom i mirno si 2-3 godine. Lupaj ta jaja i muti. I pazi da ne isprljaš košulju. Koliko jaja? 5-6. Pazi košulju, pazi. Dobro je. Ne mogu da kažem, samo malo je suoparno, znaš. Hoćeš malo vode? Pa, ako nema ništa žešće, može i vode. Nego, ovako uz jaja te ja pitam nešto, ima jedno pitanje za tebe. Ajde, ali nešto pametno. Pametno da vam. Ti znaš, ovo je jaje, rovito, je li tako? Uh-huh. E, sad ti meni da odgovoriš, s koje se strane rovito jaje jede. Da li od šotke ili s vršne strane? Ne razmišljam. Izlupam to kašičicom i jedem. E, nije lepa moja. Nego se rovito jaje jede s pravilne strane. Ma nemoj. Jes. A koja je pa pravilna strana? Pa o tome treba da razmisliš. To ja tražim da pogodiš. Ajde, jedi to i da krenemo na svirku. Ajde. Decu ne pričavi, ovako su se uspavljivala. Papaj, papaj, moj nejaki čedo. Spavaj, čedo, san te prevario, ili tebe, ili tvoju majku. San u bešu, uroci pod bešu. Dobro, šta ćemo? Jednu staru pesmu. Koju? Jova ružu kroz sviralu viče. Pa ti znaš Jova ružu. Kako ne bi znala komšija, pa ja sam učiteljica, moram sve da znam. Boga mi bolje od svakog domaćina nepričavca. E. Jovaru. Jedan. Je li to? Dva, tri, četiri. Thank you.
stara kom beli oblaci. To je bilo selo Nepričava, to su bili slavni Nepričavci. Panku, što još drže taj sve iskričavi. Doviđenja na nekom proplanku, u čudesnom selu Nepričavi. Dok cvetaju makovi rumeni, plešće život razne smicalice, sad bar znamo da su i čuveni Nepričavci divne pričalice. Hvala plugu Gunju i opanku, što još drže taj duh iskričavi. Doviđenja na nekom proplanku, u čudesnom selu Nepričavi.